kvalifikacione. Ajde bre, kaki bre. Nije bre kaki bre, kakvi bre. Znači, morali bi Hajdi ponovo, madam književnost, da uvalimo u sve sfere života, da se naučimo srpskim jezikom, jer gledaj, vrlo je važna dikcija. Ja kad gledam danas ove dikcije, pa ovo slušaj, pa ovo nema veze sa... Milane, vi znate da je svaki peti Srbin nepismen, ali da svaki četvrti piše knjige. A reci mi je sad, da. Svaki peti je nepismen, svaki četvrti piše knjigu, a koji je domet, nekad je bio ovaj u Mađarskoj, onaj city za kobasice, ko je sad krajnji domet izlaska vani? Donji Mudojevac ili možda malo bliže? Ne trajte me, jer se koristim. Jer se tu saznaju ovako vrlo svetske stvari, koje su dešavanja i što je najbitnije. Pa ti kao književnik znaš da mi imamo sad 70 fakulteta. Da svako može da dobije diplomu. Eto, to je najveći hit. To je najveći ja smer. Ne sam i da prođem, jer čim prođem pred fakulteta, ja odmah i diplomiram. Tako sad dva puta uradim. Bravo, eto, je bravo. Dobro, čuli smo zanimljive priče, a ono što ćemo sada da čujemo jeste pesma Olje Karleuša. Šta slušamo? Ja sam inače slaba u tim anegdotama, bar ih se nikada ne sećam ili ne umem da ih ispričam na pravi način, pa bolje da otpevam. Pa čućete šta ćemo čuti. Uživam, Olje Karleuša, aplauz molim vas. Kaže srce, a isto sa ponega, da veselja kon će biti do veka. Kaže srce, a isto sa ponega, da veselja kon će biti do veka. Čavolo bi dušu da odamera, ja ga volim što je takva vesela. Čavolo bi dušu da odamera, ja ga volim što je takva vesela. Svaka čast, Olja Karleuša. E, ja sada molim, naravno, Anu da podeli poklone našim gostima. Brixol, kućna hemija, DOO, dobro. Ana, hvala puno, naravno. A mi dok Ana sada donosi te poklone i da vidimo šta smo sve dobili, ja ću ovo ovako da spustim. Ne samo što... Dakle, gde pokazujem? Evo, mogu ovde. Breza. Šampon za kosu. Može li neko od gostiju da mi pomogne? Kako da ne, evo, ja vadim sve što smo dobili. Evo, čistač, gde sam? Moment. Deterđen za sudove i prskalica koju obožava moj sin. Eto. Okej. To je to. Pa pokazali smo sad sve. Trix, ekonomik, sredstvo za pranje sudova. A čistač odvoda? Što mi žene treba da znamo? Evo ga, čistač odvoda, tu je. Da, kućna hemija, DOO Brixol, podelili smo ove nagrade, ima još nagrada, nastavljamo dalje sa emisijom. S
Spomenar. Došli smo do rubrike koja nosi naziv Spomenar i vidjet ćemo sada šta će to naši gosti nacrtati ili napisati, kako ja volim da kažem, ostaviti nam u amanet. Pejzažima Južnobanatskog okruga na putu Beograd-Vršac. Na ulasku Alibunar nalazi se ljubav, briga i pažnja za najdraže, dom za stare lica Aquaten. Pružamo vam boravak, negu, raznovrsnu ishranu, zdravstvenu zaštitu i organizaciju društvenih aktivnosti. Jednokrevetne, dvokrevetne i trokrevetne sobe opremljene su po vrhunskim standardima. Za rekreaciju tu su propratni sadržaji. Osećanje kada smo sigurni da su naši najmiliji dobro i na sigurnom mestu je neprocenjivo. Dom za stare lica Aquaten Alibunar. Sjajne funkcije. Lider. Dobar domać. Uliva poverenje. Moćan. Sigurnost i toplina. Alfa Plan. Hotel Izvor. Ovaj prestižni hotelsko-turistički kompleks će svoje goste očarati skladnom arhitekturom, modernim interijerom i najvišim nivom usluge i sadržaja, iz kog posebno ističemo wellness centar sa 9 bazena, preko 1000 kvadratnih metara vodenog gledala. Provedite vaš odmor u potpunom opuštanju. Hotel Izvor, Aranđelovac. Ona je ekskluzivna, nežna i topljiva. Istinski dragulj kome je teško odoleti. Diamond čokolada, pionir. Iz zlatnih polja i njinova okupanih suncem dolaze nam hrskavi vafli obogaćeni medom, najfinija krema posuta krančijem i seckanim lešnikom. Za celu porodicu ili samo za vas. San Mil Napolitanke. Pionir. E, sada ćemo da prokomentarišemo, odnosno da vidimo i da čujemo šta su to naši gosti napisali. Olja je napisala jednu lepu poruku. Da, ja sam ti rekla, ja mislim prošli put kada sam bila u emisiji tvojoj, da od
2. januara 2009. to će biti rečenica koju ću sigurno uvek pisati dok god budem dolazila ovde u emisiju i dok god ti budeš imao ovu rubriku. Hvala puno. Jer je to najiskrenije što mogu da kažem i napišem. Pozdravljam u Pavleta puno, da, svakako. Naravno, Pavle. Dobro. Svetlana? Pa tragično je kad ja pišem strpljen spašen, ali kako starim se više mi je jasno da biti strpljen, da biti strpljiv jeste vrlina. Eto. Dobro, hvala puno. To je više jako nešto kao autosugestija za ove godine teške i ova teška vremena za preživeti. Hvala, dobro. Zvonko? Vujin Zvonimir, volim život. Kratko, jasno i sve reče. Ja mislim, da. Hvala vam. Gospodine Šibedinoviću. Pa gledajte, Srbija je ugrožena. Razno razni tipusi bi i dalje da je komadaju, i dalje da drpaju, obećavaju laži, narod sve teže živi, bez posla je sve više ljudi. O, Beograd je jedan od najskupljih gradova. Nadam se da u ovom odsudnom trenutku narod će imati hrabrosti, mudrosti i znanja da se promeni sad taj tretman, da ovi što do sada nisu imali, da oni počnu da žive lepo, a ovi što imaju mnogo, da im se sve uzme. Poreklo imovine je idealno, ja sam živao u 3 zemlje gde je bilo poreklo imovine, da vidimo odakle vam lova, gospodo, jet set društvo. Odakle vi možete u ovoj situaciji, kada ste fenomenalni glumci, da glumite, da obećate narodu bolji život, a suština vam je samo sebi da maznete. Hvala vam puno, a napisali ste Ljubav dajem Srbije, tako? Sve što imam u životu i svoj život neće puno još trajati, jer se ni smrti ne plašim. Voleo bih da i kad umrem, pošto kažu, živeo sam u zemljama gde postoji ta reinkarnacija, da duh ide, šeta, i da idem i da ih kontrolišem, volao bi da me Bog stacionira oko Dedinja i da ih stalno kontrolišem koliko love su maznuli. Hvala vam puno. Rule, prvi priča, ovoga puta sam za tabu temu odabrala gde najviše para leži, koja je profesija najprofitabilnija po tebi? Pa šta znam, ja mislim da para sad više nigde nema. Nigde. Pare nisu problem, para nema. Pare nisu problem, para nema. Mislim, nije samo situacija ovde kod nas. Pošto sam ja čovek sa terena, znači, cela Evropa je i uzduž i popreko, mnogo je slabije, osjeća se kriza svuda. Gledat ćemo da li ćemo to ove godine ili za 2 godine, za 3, gledat ćemo to malo da prevaziđemo. Zašto je to tako, ali osjeća se, ne znam sad koji bi mogao posao da izvolim, da kažem, da su tamo pare, da, da su tu pare. Dobro. Deki, šta ti misliš? Pa znaš kako, ova tema se prosto nadovezuje na prošli deo emisije gde smo pričali, Goran renovira stan, znači građevina. Rune priča u Londonu, znači menadžment. Znaš, tako da smo svi svestrani danas, svi se bavimo raznim biznisima. A verovatno da nema para, ne bi se ni bavili time. Šalim se malo. Pa znaš kako, kriza jeste, ja uvek kažem, moram da kažem to javno, nije problem u nedostatku para, meni je više problem u nedostatku živaca. Zašto? Jer je u zadnje vreme sve više prevaranata i treba se s njima nositi, razumeš? A ne voli niko da ga neko magarči bez veze, znaš, i to je otprilike to, ali ja sam uvek skroman, ima dovoljno. Dobro je, da ne kvarimo kad ima dovoljno. Gorane, gde leže pare? U slamarici. pa leže tamo, mislim, što kažu kolege, nema novca i nema para, ali kogod radi uspešno,